Ideja mi je došla, ja sam recimo pre ovoga dosta radila Grišića i istraživala tako neke domaće stvari koje smo mi radili, onda je ovo bilo nekako logičan da Slobodan i ja sedem i smislimo šta ćemo da radimo sa Radojem, zato što su to stvari jako kratke pripovetke i onda je bilo prosto nama, ne možemo ni da se odlučimo koja je bolja od koje i onda kao zašto ne bi i spojili, uglavnom kao i svaka satira govori o iste stvari i onda nije to sad neka velika drama da se spoje. Da, tako smo došli na ideju, nemam drugu, znaš, ne znam odakle mi dolazi ideje, nemam odgovor na to. Bio je izazov u smislu šta je sad tu bolje od čega, a da u isto vrijeme imamo jednu priču koja prati sad to, zato što gdje ćemo stavimo, ja sam htjela ovo, ali sad to ne pije vodu kad imamo ovakav koncept. Tako da bilo je naporno, mislim da smo dosta dugo radili na samom stvaranju teksta, a postoji ja kako sad to da vizualizujemo što se dešava. Kad se radi satira, ova satira je s razlogom su dela Radoja Domanovića večna, samim tim zato što je to neka, neću ja kažem, tražim bolju reč od prokletstva koje mi imamo kao neki naš mentalitet, da kažem. Tako da to će trajati, mislim, to nema sad da za još jedan vek bude nebitno i da mi nemamo nikakav odnos prema tome, nikak da ne možemo se pronađemo u tom. Ali, što se tiče moje realizacije, mislim, jedno je tekst je satira, ali meni nije bila ideja da napravim dramu žanrovski da je satira, nego da je žanrovski, to je jedna tragikomedija. Zato što to je nešto što je možda bilo smiješno pre vek i po vek u stvari, 103 godine, a danas to više nije ni smiješno. Ali to je, opet ponavljam, meni nije tu problem nikakva ni vlast, ni država, jer to je sve nešto što činimo mi. A tako da je ovo pre neka stvar mentaliteta, tih situacija, upravo toga što šta to ne može kod nas. Tačno, tog nekog inačija, mislim da je to, ne mislim da se nešto toga promenilo, mislim da smo svi to jako dobro razumeli, koje su to situacije, gde se ko pronalazi i da smo zajedno uradili. Tako da, sve je kako sam zamislila. Prvi put sam ovde, prvi put sam uopšte i u Pirotu, tako da ja, mislim, ja nemam reči, mislim, meni je, moram reći da je ovo prvi put da ja radim na velikoj sceni sa ansamblom, tako da je meni isto bilo, jao, šta će mi biti, ne znam gde dolazim, ali, mislim, nevjerovatno, iako sam ja mlađa od njih, taj nivo poštovanja koje sam dobila, mislim, sve je bilo toliko korektno da, jedva čekam da se vratim u Pirotu, baš mi je lepo.